Dobro večer svima, dobrodošli u udruženje ljubitelja fantastike Lazar Komačić. Ja sam Miloš Petrik, sa mnom su redom Vladimir Matić Kuriljev, zvani Šunka. Dobro večer. Ni Šunka, ni Kuriljev, ni Matić mu nije udato prezime. I Petar Petrović, kojom je to zapravo pravo ime i prezime. Zvani JB. Ćao. Okupili smo se ovde da bismo pričali o ruskom piscu Viktoru Peljevinu, savremenom ruskom piscu. O svetskom piscu. Svetskom piscu. Ali ruskom po poreklu, po rođenju, ako ništa drugo. Ja ću početi sa, i završiti vrlo brzo, obećavam se, ovim dosadnim biografskim podacima. On je rođen u Moskvi, 62. godine. Izrobio je diplomu elektroinženjera na jednoj od prestižnih elektrotehničar. Pa da. Nije inženjer. Inženjer elektrotehnike. Inženjer elektrotehnike, služio u vazduhoplovstvu, putovao po Bliskom istoku i dalekom istoku, više nego Bliskom istoku, pardon. Sad trenutno po Wikipediji živi u Australiji. Negde od početka ovog veka. Prvu priču objavio je 1989. Prvi roman, Omonda, 1992. A kod nas su ga prevodile i izdavale prestižne izdavačke kuće, znači uglavnom kuće koje se ne bave takozvanom žanrovskom književnošću, poput Platoa, Loma i Buke. I ponešto od njega ima da se kupi, sad sam bukvalno prošao dole i video i u knjižari Beopolis dole u holu. On je baš popularan ovdje. On je vrlo popularan. Ja bih sad dao malo reći drugima, pošto mislim da je dosta bilo što se mene tiče. Ja ću pokušati da navodim razgovor. Ajde, hvala na uvodu, divan je bio uvod. Hvala svima što ste došli, odvratno je vreme, tako da pretpostavljam da vas Peljevin baš zanima. Sad samo da se dogovorimo, ćemo da pričamo o Peljevinu ili o njegovom delu. Ne znam zašto ste došli večeras. O delu, mislim, šta koga bi ga zapisao. Pa, slažem se, prilično, slažem. Ali on je tako enigmatičan i ko je zapravo Peljevin? Pa možda odatle krenemo. Mladi Kuriljev ovde je u stvari čitao čoveka na originalu, tako da mislim da s tim imamo jednu ekskluzivu vanvremensku u svakom smislu. Ja bih rekao samo, eto, za naše tržište, možda, izvini što sam te prekinuo, je da mislim da Bevcu dugujemo tu sreću što gledamo i čitamo Peljevina. Mislim da ga je Buka prvo objavila. Mislim da je Lom bio... Mislim da je Plato i Stari da su pre. Plato, to je ono sa onim rimskim kao stubom. Koliko izdanja zavisi. Evo, neki dan su zadnji objavili posle 2,5 godine teške tišine. Ovo... Malo je teže nabaviti Plato, je ono konfuzan za komunikaciju, ajde neko jedno podsjeti. Sad letos sam kupio. Životinci se vrlo. Životinci kad? Ne, to je replik. To je Lom, ono mi se zove, stavno ima za pomoćnost. Iz 2017. knjiga prevođena je samo na 4 jezika, već mi smo 5 jezika. Japanski, mađarski i slično. Wikipedia, fakt. Tu je. Tu je. Imam Wikipediju ovdje, na internetu. I fuck 10. Ja sam 3 godine buki na tišine, 3,5. Ja sam baš pitao Belca o čemu se radi, ali gore bio neki blbere. I onda sam dosto dalje da ga pitao. Ne znam, ja sam hteo baš o tome blbere da pričamo, zato što je to Buka sistemom našo pa zašo objavila neke baš udarne evropske bestseller i svetske, i u tom momentu sam ja saznao za Peljevina i negde otprilike u isto vreme za Uelbek. I ja bih, evo, imamo moderatora, ja bih cijelu priču svoju zasnovao na tom nekom mom ličnom doživljaju toga što Peljevin servira, da li je to samo provokacija, ima li tu išta i kakve umetničke težine, i naravno Šunka je ovde kao najveći stručnjak, u stvari zapravo za samu materiju. Da, čak i na ličnom nivou poznavalac Peljevina, ako sam ja dobro razumeo. Ovako, dakle, moj uvod, ja sam Peljevina upoznao 98. godine, kad sam ja imao 12 godina.
I počeo sam tada da čitam njegove knjige na ruskom i na engleskom. On se nekada davno družio sa mojim ocem i kako smo mi posjećivali Rusiju na svake 2-3 godine, on je prestao da se javlja kako je postao previše bogat i slavan. Ali tad baš 98. je ono, svratio je kod nas, doneo ono 4 flajke vina, Airsoft automat Škorpion koji je poklonio meni. Pokazao mi ono katalog Airsoft pištolja i kao izaberi ono da ti donesem još neki. Na kraju sam dobio još i Glocka i kako se beše ona iz ove Nanbu, japanski kao Luger. Dobro. Lep je, verujem da je lep. Jeste, jako. Onda u početku meni ništa nije bilo jasno kako sam čitao to, ali tamo negde sa 14 godina kad sam čitao Generation P, meni je to bila kao najbolja knjiga ikada, ono, wow, filozofija i droge. Da, uvek ima drogu i uvek ima filozofiju. Ovo jedno je na sreću, a drugo je na žalost, pa sad. Koje, to ćemo da vidimo. Ajde, ali ajde pričamo onda... Why not both? Samo sa merom, jel tako? Pa ajde u stvari, pošto si ti zapravo upoznao čovjeka, da pričamo o cijeli toj enigmatici njegove. Pa vrlo očigledno da se... Ne znam koliko znate, ali ako ga googlate, izađe vam kao neki, kao Johnny Štulić. Ima naučare i kao na svakoj drugoj slici ima naučare. Gotovo da ne skide naučare, u stvari. Naučare za sunce, naravno, ne. Da, ja sam ga vidio zapravo bez naočara i da... Ajde, ti si ga sreo, donao ti je vino i sad... Donao je veze, te je donao utoku. Donao vino njemu sa 12 godine, to je bilo malo... Ima neki ruski sleng za utoku. Čak je sva da pištolj za utoku. Nekako čekaš. Ima ih puno, ne sam. Daj neki, ono, revolucionarni. Ne znam, mora bi da čitam Peljevina pa da se podsjeti. Ima sigurno. Šta beše, Bumaška je Zatjažek. Zapravo si džepi. Šta je zatjažek? Gde se seća? Napravio sam nekoliko zatjažeka. Mitja kinul okurok na asfalt. Ja mislim da je ovi... Ovo je otišlo gde ne treba. Ne veze. Ja mislim da je ovo otišlo zaista preko. Dobro, ali... Ajde ovako. Imamo dobre prevode, možemo da ih čitamo, da ne radimo sami sad na njima ovako. Ne, samo ću naći kako se kaže utoka. Ne sjećam se. Da li se tebi činilo kao što kažu zapadni mediji u kojima ne verujemo, da je on zapravo introvertan, stidljiv čovjek koji zato ne daje intervju? Pa meni je nekako vrlo očigledno da je da mu se može, da je u nekom trenutku života imao previše para i da nije znao šta da radi s njima i da je verovatno se povukao iz javnosti, ne bi li se lečio od alkoholizma, a možda i od droga. Da, on sam tvrdi da nije nikad bio zavistan od droga, iako ih je koristio. Pa verovatno da nije, ali... U onim retkim intervjuima koje daje, kao eksperiment za proširivanje uma, ali ne znam, mislim, nisam baš stručnjak. Koliko mu je to pomoglo, koliko je prosto rođen lud i odrastao malo čudan, pošto ja imam takav preutisak nego da je u pitanju neki, ne znam, nabeđeni Štulić. Pa on se definitivno 80-ih i 90-ih interesovao za ezoteriju razne vrste, verovatno ono Carlos Castaneda i drugari. I kada je pao Sovjetski savez, tada su otvorena velika vrata za sve vrste New Age-a, alternativne medicine, pop psihologije, tako da sigurno da se on bavio svime i svačime. I da, putovao je po istoku, ispoznao... Ba i kod nas je bilo... Jeste, i kod nas je bilo, ali... Ali kod njih je bilo malo plodnije tle za masovne pokrete. Da, jeste. Mada je kod nas bio Alan Čumak. Kod njih je bio Alan Čumak.
Da, pa inače sami početci Peljevina se vezuju za jedan magazin koji se zove Nauka i religija i koji je imao u tom nekom poretku Sovjetskog saveza zadatak da navodi ljude na ateizam i da ih obeshrabri u bilo kakvu veru u neke nadprirodne, znači kao kontra zone sumraka recimo. I to je redakcija u kojoj mladi Peljevin rado dolazio, čisto eto da bi bio tu, a kasnije počeo tu i da objavljuje, bar tako legenda neka kaže. To je časopis kojom je objavljena i prva priča. Tako je. E sad, ono što dalje legenda kaže je da je zapravo njega tom časopisu preporučio jedan ne tako poznati naučno-fantastični pisac. Tako da... Na koga misliš? Ne znam kako se zove, zaboravio sam. Ali nije stvar u tome ko je taj pisac i šta je, on je nebitan prilično, ali možemo da zaključimo nekako to se dešava negde 87. i onda u tih par godina obitavanja u časopisu Nauka i religija, on polako postaje neki čovjek, da kažemo, iz SNAF-a. E sad, ja to spominjem samo iz jednog jedinog razloga što smo mi u Društvu ljubitelja naučne fantastike Lazar Komrčić, koje je otprilike sazdano po istim tim nekim principima koji meni liče na tu redakciju Nauke i religije. Ne u smislu da je ovo društvo imalo bilo kakvu agendu, ali čisto eto, možemo da zaključimo da je ovaj... To bi bilo teško i zamisliti, ali dobro. Pa dobro, neki zaključak koji sam ja dobio je da svi ti koreni i ceo taj razvojni put mladog Peljevina su se desili u jednom društvu i sistemu koji se nije mnogo razlikovao od ovoga što smo mi imali ovde. Dobro, mi nismo imali naučno-popularne časopise, koliko ja znam, ali ne znam koliko su oni... Nauka, Galaksija... Imali smo, kažem... Ispravio sam se, imali smo naučno-popularne časopise koji su se redko bavili, ako se dobro sećam, prozom. Doduše, ja sam malo mlađi, pa... Bio je Politikin zabavnik. Bila je Galaksija, isto imala svoju priču. Bila je Galaksija. Fantastičnu priču. To je, mislim, neka možda bolja analogija, ali znam kude hoćeš da ideš i želim da te pustim da odeš tamo. Pa dobro, meni je žao što nema malo više ovih starijih članova i uopšte članova. Ali možda je to put kojem treba kasnije malo da idemo. A da se vratimo na neke ove, da kažemo, osnovne stvari. Spomenuli smo droge, spomenuli smo filozofiju. Osnovne stvari. Tako je, i to je nešto što u svakom njegovom romanu imate i uvijek imate taj treći zamajac, a to je ta jedna naučno-fantastična ideja ili horror ideja, znači nešto vrlo konkretno. I svaki njegov roman nekako se na tome bazira. I sad, u zavisnosti od odnosa te tri stvari, naučne fantastike, droge i filozofije, meni je bilo više ili manje uspešno putovanje od početka do kraja romana. Znači, što je više filozofije, to sam ranije prestao da čitam. Ne, ja bih tu istakao postmodernizam, pošto je Peljevin vrlo samo referencijalan kao postmodernista i u nekoj od knjiga sam sebe opisuje kao tipično postmodernističku kritiku postmoderne, kao umetnosti koja je obolela od bolesti ludi krava, koja je prinuđena da jede samu sebe. Tako da on kroz tu neku metatekstualnost, samoreferencijalnost pokušava da u stvari dekonstruiše sve narative. Većina njegovih priča funkcionišu pre svega kao metafore i dakle priča nam priču sa jedne strane o modernoj Rusiji, onda pokušava da predstavi sve te narative koji se prodaju ljudima, u koji ljudi veruju da izmakne tepih ispod realnosti i na kraju poentira sa, kako opet sam kaže, pseudoistočnjačkom pop metafizikom da skrene u taj budizam i kako su sve te priče nebitne i kako postoji samo svest.
Razum je u nama, razum ne postoji objektivno. Kako jedan od njegovih protagonista ovaj, tokom nekog od svojih tripova vidi svest kao jedan krug svetlosti, koji je onda oblikovan ovaj, čulima koje on vidi kao linije ovaj, na tom krugu i onda mu se javi, aha, dakle mi kada umremo samo nestaju te linije, a ostaje taj krug. I naravno, nakon što se završi trip, samo se toga seća i ništa mu nije jasno šta je zapravo istripovao. Da, da kažem, to zvuči kao da ima mnogo smisla. Ja imam naviku da kad putujem negde, odem u Muzej savremene umetnosti tamo negde. Ja idem na groblje. Takođe, nije loša ideja. Groblje i pijet. Odem u Muzej savremene umetnosti, pogledam šta ima i ne razumem sve baš, ali razumem nešto. I sad imam utisak da je meni čitanje Peljevina bilo pomalo kao da sam u nekom muzeju savremene istorije negde u Rusiji. Nekako ono kao, mislim da sam dobar deo kao neki čovjek koji ne poznaje preterano ni pseudo istočnjake, ni savremeno rusko društvo kao takvo. Mislim da dobro komunicira ono što hoće da komunicira, makar na nekom nivou. Da, neko ko više zna bi možda više i shvatio. Ali tu dolazimo do toga, dakle, postmodernistički romani po nekoj svojoj ideji trebalo bi da budu dostupni i širokoj publici. Dakle, da su pisani slojevito, tako da ljudi mogu da učitavaju u njih šta hoće. I Peljevin mislim da jako dobro funkcioniše baš na tom nivou. Neko ko nema pojma ni o postmodernizmu, ni o Baudrillardu, ni o Foucaultu, može da smisli neko svoje značenje. Čak sam čitao neke kritike Peljevina gde kaže da on pokušava da stvori jezičku asocijaciju između diskursa i kurca i simulakruma i vagine. To Džebi zvuči kao nešto bi ti napisao. Pa, možda da, u mlađim danima, ali... I da tako, da tako podriva, jeli, taj postmodernistički diskurs. Pa, meni sviđa što smo sad došli do diskursa, da ne kažem. Ne može se diskutovati o Peljevinu bez diskursa. Preko to. Kurca do diskursa, ali... Tu nas je čekao. Meni se čini, pošto sam čitao dosta stvari od jednog pisca koji se zove Philip K. Dick, i da ljudi koji... Američki jedan pisac, jako puno filmova je urađeno po njegovim nesuvislim romanima. Mislim... Philip K. Dick je nekako sticajem životnih okolnosti bio primoran da jako puno piše, ne bi li se finansijski pokrio životno. Imao je jako puno finansijskih obaveza. Imao je 5 žena. Bivših, 5 bivških. Nije bio kao u haremu je to šerijetski, nego finansijski. Ali recimo, vi imate kod Philipa K. Dicka jedan divan taj opet to istočnjaštvo, pa ne znam, paralelne dimenzije, pa pukotine u prostor vremenu, pa nisu se nikad sreli dva pandura iz dve policijske stanice koje paralelno postoje, ne znajući jedna za drugu. I kako kažem, čini mi se da se Peljevin poziva na neke postojeće etalone, kao što je postmodernizam, kao što je istočnjački budizam, ne bi li se što lakše izvukao, znate, to je kao sad ono Deus ex machina, što su stari Grci rekli, nemojte tako da se završi predstava, i onda recimo konkretno Čapajevi praznina, to svi kažu da mu je najbolji roman, to funkcioniše u nekom najboljem stilu, recimo kao recimo time travel, tamo vamo, trange frange, nešto što meni najviše liči na 12 majmuna, ako svi znamo šta je 12 majmuna, dok u jednom trenutku svi ljudi koji se tu pojavljuju, a užasno su zanimljivi, znači to su neki belogardejci, crvenoarmejci u nastajanju i tako dalje, i onda odjednom svi ti ljudi koji ne bi smeli da dižu pogled, to jest da dižu glavu od revolucije i krvi koju prolivaju, odjednom svi osete potrebu uveče pored vatre da cepaju opium i hašiš i kao ajmo da pričamo o životu, ajmo.
I jednostavno, ovaj, kad se to sve suviše dramaturški zakomplikuje u smislu da ne postoji više nikakvo logično rešenje, onda dođe budizam i kao, e, znate to, to, kao Lost. Gledate prvu sezonu, drugu sezonu, treća sezona škripi, četvrta škripi i onda kao onaj vic sa Aždajom i znate ono ostrva i to, pa neko, neka govna, pa Aždaja, pa pećina i tako. Znate taj vic? I, znamo. I gde ja živim u tom? Taj vic. E, i otprilike na kraju kao, a čekaj, čekaj, a ono sa početka, a pa to se neko posrao. To kao taj budizam dođe na kraju i kaže, a, zna, a to sad kao vama je bilo bitno šta je uradio Čapajev i šta je uradio Void i kao, ne znam, onaj, kako se zove, nebitno, sad kao neko treba nekog ono da zakolje kamom i kao 30.000 strana kasnije, a to je nebitno, to je, znate, u budizmu to je sve jedan kao mjehur od sapunice, pop, kao kraj romana. Znači, bukvalno se o tome radi da čovjek uzme, kako ja vidim njegov mehanizam, znači on nađe nešto što funkcioniše kao aktuelno dešavanje, pretvori ga u neki science fiction ili horror idiom, što ga sad opravdava kod svih nas koji volimo tu... Plus teorije zavera, upodlaci u FSB-u. Što ga, da, što ga potpuno ovaj, opravdava u našim očima. A onda kao da ne bude samo ono pulp trash, onda on sad na to stavi ovaj, onako jednu načitanu intertekstualnost, referent, samoreferentivnost i ostale stvari. I kad ne može više dramaturški to da isprati, da to ima glavu i rep, onda on kaže, e, okej, okay, ipak sam ja budista, ipak ovo sve nema smisla. I bukvalno svaki njegov roman tako funkcioniš. I sad samo je stvar da nekad eto uspe da to sve izbalansira, da zapravo može da se čita. Tako da, recimo da je u mojim očima Peljevin koliko god da je vešt, načitan, pametan, spretan, zapravo je samo jedan opsenar. I što ćeš da kažeš, navučete na bombone, pa ti uvali diskurs na kraju. Pa čak nije ni to, nema diskursa. A, okay. Znaš, bar da ti nešto uvali, pa kao, okej, okay, ne znam, ono, jovina, reći, jovino je... drvo, otkud znam, ono. Ali i ne znate diskursa, te bolji diskurs. Jeste, ali u postmodernizmu. Ti si sigurno budista. Tako reći, to je jedan simulakru. Čekaj, ti si na ovim, ti si Roman Fjodorović von Ungern Sternberg. Glavni brat. E, imaš lika u koji, kao istorijski lik koji se pojavljaju u Čapajevu. I on sedi, o, barone, o, barone. I onda, znaš, ti ne vidiš, ti kao imaš, recimo, Corto Maltese je super primer postmodernizma koji funkcioniše. Na tom nivou kao ja sam Forrest Gump, ja sam bio svuda, ne znam, dekro sam sa Che Guevarom, kad je Che Guevara bio mali, i to je kao okej, okay. I to je pop kultura i to je super i simpatično je, a mogu i devojke da se lože na to. I ne, tu imaš recimo... Paralela nije loša, ali moram da primetim da je paradigmatična, jel? Ove, zbog toga što u Corto Maltese ti imaš u naraciju koja je lepo strukturirana i nekome ko nije upoznat sa... Sa bilo čim. Neko je totalni duduk. To je onako spakovano i izloženo na plan. A kod Peljevina to nije izloženo. Kod Peljevina ne samo zbog kulturoloških literarnih odrednica na koje on referiše, koje su nama možda poznate, možda nisu, ali kod njega ima jako puno dnevno političkih referenci, koje ako ne živiš u Rusiji, tebi apsolutno će ti promaknu onako ovaj, ko su ti ljudi i na šta se referiše. Prosto to, on je, to je jedna vrsta tipično mislim ruskog kulturnog autizma, koji je zatvoren u svoj univerzum i koji zapravo ne komunicira, ne osjeća potrebu komunicira sa spoljnim svetom, jer su više veliki za sebe. Ja se potpuno slažem s onim što si rekao, ali to ga ne opravdava da je opsenar. Mislim, opet je opsenar na svom tržištu, sad to što njega ne zanima, ali recimo možda je dobro ovo mesto da pričamo malo o Rusiji, majici. Pa, ja bih rekao da je... Osjetio se pozvanim da priča Rusi. Ne, ja bih rekao da je Peljevin jako, jako dobro opisao Rusiju svoga vremena, ali s druge strane nisam objektivan zato što sam ja tu Rusiju upoznavao između ostalog i preko pisanja Peljevina. Nemam mnogo drugih referencij. Jesi čitao Zahara Prilepina? Nisam. Znaš ko je? Znam ko je. Znate li ko je Zahar Prilepina? Evo, digla se jedna ruka nautika, gospodinu nautici. Ja. Jel ti bolji on od Peljevina?
Zašto? Manje se ga čitamo. Dobro, i nema ništa supernatural, nadprirodno... Pa, ako religija supernatural, onda u redu. Pa dobro, ali evo... Patrijah, u ovom romanu, obitelj, Patrijah govori neke, onako, baš onako, veronauka, to je onako, malo... Znate one, izvini sad ako sam te prekinuo, ali imaju ono, ima ono Russian dashboard camera. Da. E, ja sam se fascinantno, me je to fascinantno zato što kad su padale oni meteori u Čeljabinsku, ja sam se oduševio kako ima ogroman broj užasno kvalitetnih snimaka. Znači, to je kao nedopustivo da tako nešto je toliko dobro dokumentovano i onda kao otkud ljudima to, oni to rade iz tih nekih usko-ruskih razloga, jer valjda tamo je fora neko vreme bila da ti ljudi naskaču na haubu, pa te onda tuže tako što serviraju sudu, recimo, lažne lomove i to, i onda svi nose dashboard kamere, ne bili dokazali da je neko nekom naskočio. Ne, bilo je teško, kako čujem, bilo je teško naplatiti osiguranje od saobraćajnih nesreća, i onda kao, eto, imam snimak. Da, e sad, konkretno, ako ste gledali bar jedan taj klip ili šta god, tu se dešavaju nevjerojatne stvari, tu ljudi izlače pištolje na sred ulice, nevezani vozači ispadaju iz kamiona, prežive i tako dalje, i tako dalje. E sad, Zahar Prilepin nekako to opisuje i to se ide, pije se špiritus na grame i tako dalje, i tako dalje. I meni to sve izgleda kudi kamo fantazmagoričnije i ovaj, kako bi rekao, fantastičnije nego bilo šta što se zatiče kod Peljevina. Znači, Peljevin nekako pravi neki konstrukt zapravo nepostojeći, iako je on kao taj koji je fantastičar, ovaj, dok je kao, eto, Prilepin išao sam u ne u Gruziju, gde, u Čečeniju, ubio sam ljude i tako dalje, i tako dalje. Ali ti pričaš o njegovog prva dva romana samo? Prilepinovo? Da. To su njegovi rani radovi. Dobro, ja, i ono, votke, cipale pune votke, recimo, to su kratke priče, tako nešto. Kako imam ja pitanje za Šunku ili JB-a? Naprimjer, sad, Rusija to vremena, to Rusija 90-ih, ono. Pa to ti je Jelcin. On je počeo da piše krajem 80-ih i da je počeo da objavljuje. Pa dobro, postsovjetsko društvo. A prve romane je počeo da objavljuje 90-ih, izvoli. I kako su te njegove knjige ili taj kog ti sad pomenuo, na primjer, u odnosu sa Balabanovljenim filmovima? Je li to ta vrsta čemera, jada, je li to taj... Pa nije, znaš kako ti izgleda, ti recimo imaš... Ali evo čovjek koji je bio, nek ti priča. Ono što je zanimljivo je da Peljevin mnogo više piše o svesti, ovaj, kolektivnom svesnom, kolektivnom nesvesnom. I jako dobro dokumentuje taj slom ideala. Ovaj, ne samo da se srušio Sovjetski savez sadašnjosti, nego se srušile su se sve ideje Sovjetskog saveza. I jako dobro opisuje to kao ljudi koji su na jednoj velikoj duhovnoj potrazi kako sada da život opet ima smisla. Ovaj, da, knjige koje su setovane 90-ih ima tu mnogo ono i obedio nemaštini o kriminalcima i ovaj kako su svi bili kriminalci pa posle postali kontroverzni biznismeni od ranije poznati organima vlasti. Ali mnogo više piše o tim duhovnim aspektima. I zašto se onda svi ovaj, padaju lako na duhovni fast food? Ovaj, pogotovo ti neki ljudi koji imaju viška para i ne znaju šta bi sa sobom. I onda... Ovaj... Dobro, ali ajde da lociramo to. Znači imamo Omon Ra koji ti je sovjetski roman. Omon Ra, mislim da treba svi da čitaju u svim zemljama, u svim vremenima, stalno i uvek. Zato što smo ušli posebno sad kao, eto, ti pričaš o jednom slomu ideologije, a sad ulazimo u jednu, da kažem, period užasne ideologije i užasne potrebe da je neko dobar, a neko loš, ali na globalu, znači to je sad kao i mnogo je dobro da čitate Omon Ra koji baš priča iz jednog lika, iz jedne lične priče, iz jedne polujadne tragedije, kako u stvari je takvo društvo i svaka takva ideologija zapravo suštinski netačna i iskvarena, pa, recimo. Baš priča tome kako je to nepostojeći konstrukt.
ovaj, u, u vrlo bukvalnom smislu. Za razliku od postojećih konstruktora. Ili, ne znam. Ne, ali ovde nije mesto blago ironije. Znači, ovde se radi o ljudskim životima. Ne, sve, sve razumem, ne znam šta je blaga ironija, nego... Ne, nije mi jasno šta hoćeš da kažeš kada kažeš nepostojeći konstrukt. Ovo je najozbiljnije pitanje. Okay. Samo objasni šta je, šta si mislio. Šta je to što je razobličeno kao nepostojeće? Ideali sovjetskog društva. Mm. Ali neki drugi... Koji si ti godište? 85. Znači ti si rođen u zemlji koja je socijalistička, koja više ne postoji. Da. E, o tome mi večeras pričamo. Zemlji koja ne postoji. Mi večeras o tome pričamo da ti imaš kakav god da je opsenar ili ga ne voleo ili ne slagao se, ali ti imaš čoveka koji je vrlo tačno opisao raspad i slom društva. Kakvo je bilo sovjetsko društvo. A ti u Srbiji dana, današnjeg nemaš takvog čovjeka. Ne, ne. Znaš, i onda kao, mi smo svi kao, e, rekao si, ne znam, sa dugosilaznim umesto, sa dugoulaznim, uzlaznim naglaskom. Mi se takvim tričarijama bavimo, a imamo šansu da pričajući ovaj, o Peljevinu saznamo nešto mnogo bitno o nama. Ne, shvatio sam primjer. Mislim da nisi shvatio. Ja sam samo htio da pitam šta što se odnosi to, odnosno ako imamo sovjetsko društvo... Čito, Omanra. I ako imamo sovjetsko društvo koje je nepostojeći konstrukt, malo je rekao konkurs... Čito neko ovde, Omanra. Dakle, ako imamo sovjetsko društvo koje je nepostojeći konstrukt, impliciramo da postoje neke druge stvari koje bi se mogli... Ima jedan kratak film, evo, samo, ilustrovat ću ti to, neću ti odgovoriti, ali pošto smo u zen budizam fazonu, ispričat ću ti malu priču, pa će ti možda biti jasno. Možeš. Jel, ajde. Ima jedan ruski film. Znači, nije sovjetski, nego ruski film. Dešava se u nedođijama azijske Rusije. Znači, totalno ne dođe, nema kući, nema ničeg. Imamo jednu ženu koja živi na nekom imanju, negde. I nakon nečega za što ona misli da je oluja, ona nađe čoveka za koga nismo sigurni šta je, ispostavlja se da je on pilot. I ona ga dovede kući, vidi mu rane, izleči ga i on čim može stane na noge, počne traži radio. U tom kraju svi imaju radio kratko talasni, jer kao, eto, nekad im treba, nije, znači nema ništa. I sad on čovjek popravlja taj radio i paralelno nalazi tranzistor, koji isto ne radi, tranzistorski prijemnik, radioaparat. Znači imamo ovaj, komercijalni radio i imamo kratko talasni, kratkovalni radio. I on popravlja to i onda kao, pošto ovaj, očigledno se razume u te stvari, kao i Peljevin, što bi trebalo, ovaj, i on usput popravi taj tranzistor. Umeđu vremenu, u vrlo kratkom periodu, pošto ga je ona našla, izvidela mu rane, oni se zaljube, kreće tu sad ljubavna neka priča. I čovjek, popravljajući taj radio, da javi ljudima nešto što je očigledno jako važno i za šta ne može da nađe ovaj način da im javi, sluša tranzistor koji je popravio i sluša ono, vesti o velikoj pobedi Sovjetskog saveza, tralala, prvi čovjek u orbiti, Yuri Gagarin. Da. E, znači nije on prvi čovjek u orbiti, prvi je taj no-name lik koga je ta žena našla, ali njega nisu našli, nisu ga slikali, nisu ga... I mislili su da je... Tako, e, to je konstrukt koji ne postoji. Aha, e, okej. Okay. Si čitao Monra? Yes. E, pa dobro, onda nema pitaš takve stvari, daj da pričamo. Pitaš za publiku. Okej. Okay. Jesam lepo rekao. Jesi. Ali ono što je zanimljivo u Monra priči, je kao prvo nas upoznaje sa idejom da naš protagonista učestvuje u misiji koja je paravan za javnost. A onda se ispostavlja da to nije ni paravan za javnost, nego za njega samog, kako je on istovremeno i učesnik i meta obmane. I kao ako se ne varam, ti kad čitaš roman, ti nemaš ideju kad se to dešava. Da. Ti si sve vreme u fazonu da se sad nešto dešava i da je to ultra napredna tehnologija i sve.
Da, ali je negde suština koja se izvlače iz svega toga kako mi uvek sami sebe ubeđujemo u neku svoju realnost i kako sami sebe obmanjujemo da su neke stvari bitne. I kao da, to jeste kritika sovjetskog sistema, ali ima nekako i tu univerzalnu budističko spoznajnu. Tako je, sad ja ne znam, ti znaš ruski, ja ne znam, ali recimo u par intervju datih američkim, onim, PBS, Public Broadcasting System i šta već, baš u priči o tome da je to kao, eto, priča o kosmonautu, da je to priča o kosmosu i kao, eto, kako je ideologija sprečila čoveka da zapravo ode u kosmos. Peljevin je rekao da u stvari kosmos kao reč u ruskom ima mnogo šire značenje od samog svemira. I da zapravo je neki pojam koji je onako sve prožimajuć u tom nekom ličnom. Ne bih znao. I da zapravo u stvari pričajući, kako kažem, znači, iako je to je sad ta višeslojnost o kojoj mi ništa ne možemo znamo, jer ne znamo zapravo ruski. Je li to ono kad se kaže vaseljena? Dobro, uglavnom čovjek je tom američkom novinaru odgovorio nešto tipa da jeste, to je kao kosmos na površini, ali zapravo ta reč ima šire značenje i sve je to kao alegorija za zapravo mnogo dublju priču. Znači kao eto, možda to zapravo funkcioniše tako kod njega, ne mora znači. To je da kažemo kako on raskrstio sa Sovjetskim savezom, sa perestrojkom i svim tim stvarima. E sad imamo onu seriju romana, da kažemo da Čapajev sad tu zauzima posebno mesto jer ide direktno u revoluciju, znači on ide sad iz tog raspada znači dolazi Jeljcin na vlast, kad je Čapajev 93. četvrta, tako nešto. Četvrta, mislim. Uglavnom, on ide direktno tamo, ide na izvor, znači kao evo revolucija, evo sad ja sam mentalni bolesnik 94. A da li sam ja u isto vreme i neki tamo mitraljezac koji se bori u nekoj armiji koja će postati crvena armija. A inače, koliko znaš o Čapajevu ovako u ruskoj pop kulturi? Pa, znam samo da je to recimo... ako ćemo samo kao pop kulturno, ja ne znam, ali nazirem da je to na nivou Valtera. Znači ono što je nama Valter, to je njima Čapajev. To je simbol jednog trenutka naše borbe. Ali on je ono, lik iz vica. Dakle, to je ne Valter nivo, nego Chuck Norris nivo. Dobro, elaborirali smo Čapajeva. Ne, ali mislim da je nama trojici propust što smo pratili Peljevina do negde srednjih 2000-ih godina. Nismo uopšte u toku sa modernim zbivanjima, a ja po onome što sam čitao o njegovim novim knjigama, rekao bih da ili on ide vrlo u korak sa vremenom, odnosno vreme ide u korak sa Peljevinom. Dobro, no, to si lepo rekao. Živimo u ono vreme gde je kao užas i postmoderne postao ono mim i gde svojim očima vidimo koliko se svakodnevno suočavamo sa dekonstrukcijom realnosti. Pa da, ali... Gde ono, svi pričaju o fake newsu. Da, samo eto kao vremena su prestigla stvaraoce, oni, mi smo imali situaciju gde je, ne znam kako se zove gospođe, zaboravio sam je, ali neću zaboraviti šta je rekla. Nije predsednik lagao, nego je ponudio alternativne činjenice. Sad, neću reći. To je Trump, ili tako? Nije bitno koji predsednik, zar je bitno koji, mislim. Trump to je rekla, ona njegova savjetnica. Ne, ali i dobro. I dalje nije bitno. Ima sigurno više od jednog predsjednika na koje ovo može da se primeni.
post-truth, ali ne, ali to alternativne činjenice, baš to je bio groundbreaking trenutak. Ja sam to premotavao na YouTube-u jednu pola sata i nisam mogao povjerujem. Dobro, ja bi se, ako ćemo, pričamo... Bio, koliko je ljudi bilo na inauguraciji? Sećam se detalje. Evo vidite, ovo je snimak, ovo su činjenice, kaže, pa predsjednik ima alternativne činjenice. Da, pa dobro, možda smo ušli ili u Peljevina ili u Filipa Dika, tako da. Tako je. Svakako smo u Kurcu. Ali ono što ja hoću da kažem, za razliku od raznih drugih koji razotkrivaju istinu i skidaju na maglu s očiju i nude nam razne vrste ponude, nekako karakteri Peljevina su uvek učesnici sistema. Odvratni. Odvratni ljigavi sluge. Pa ne nužno, ali jedino što on nama nudi... Njegovi sili koji su oportunisti i onda kao malo su zgroženi svojom ulogom u društvu, a malo im je i okej da imaju za kokain. Može se i tako reći, da. Ili mokar speed. Pa dobro, Lisica je pristojna osoba iz Svete knjige Vukodlaka. Da, ali ona je valjda kineskinja ili nešto. Mongolka. Azijatkinja svaka. E. Dobro, ja bih se vratio, imamo znači Čapajeva i brzo znači imamo ono od ničega do ništa. To je ono s bankarima. A dobro, ima od romana, ako ćemo da ih pobrajemo redom. Ali to recimo da sve te romane oko generacije P možemo svrstamo u taj jeljcinovski period. Dijalektika prelaznog perioda iz nijotkuda u nikuda je već Putin. Već je FSB. Da, već je FSB, Sveta knjiga Vukodlaka, gde Vukodlaci rade za FSB. Ampir V koji se nastavlja na generaciju P, odnosno razotkriva da kao iza te tajne sekte koje kontroliše sve medije iz generacije P zapravo stoje vampiri. I to kakvi vampiri. Da, uopšte pa onda, su vampiri. A onda posle ide i Batman Apollo, koji je opet nastavak toga, koji dublje razotkriva same strukture vampirske hijerarhije. Da, ali to je sve kao da recimo, da on sad reciklira one, kako se zove, reptilians i kao, ne znam, Papa, Vindzori i tako dalje, Trump. Sve te teorije zavera nisu ni bitne. Jer opet on ne nudi nikakvu značajnu pobunu protiv sistema osim samospoznanja. Ali recimo, pa evo čemu ti služi, recimo ti sad imaš, ti imaš slične ljude, ti imaš tipa koji prepoznaje paterne u brojevima i on kao počinje radi za neke ljude koji su, sad ti kao čitaš objašnjenje šta ti ljudi rade, to su zapravo dileri deviza. I ti sad kao čitaš razne te neke opise i dešavanje ono, a to je zapravo jedna Moskva gde ti imaš sukob Čečena, da kažeš, bandi koju najmljuju Čečene da se ubijaju međusobno. Znači to ti je kao, eto, malo advanced model Srbije 90-ih, pre nego što se pojavili baš klanovi, da kažeš. To ti je jedan lik i sad taj lik radi za te kao nove dilere koji će u nekom trenutku postati bankari, a sve to ti upoznaš kroz te neke njegove od nemaštine do neke tako činovničke egzistencije gde on ono vikendom ode da se napije. Znači te teorije zavere su metafora za... Te teorije zavera opet samo su još jedna priča o iluzijama realnosti. Prvo sovjetske, u kasnim knjigama i kapitalističke. I baš Generation P, gde je glavni lik počinje da radi kao reklamni agent. Recimo, izvini sad, ali vratit ćemo se to. Ne mogu da ga pustim. Ali poenta je, recimo, jako davno sam čitao Fight Club. I kad sam čitao sve ove romane, ja sam imao utisak da je neko tu od nekog krao. Jer to ti je kao da sad ti imaš ceo taj sistem koji Fight Club rasturi u nekom trenutku u filmu i kao, a u Peljevinovoj verziji niko ništa ne rasturi. Nego se samo stvari komplikuju i komplikuju i komplikuju i kao na kraju
dolazi do katastrofa, ali taj lik samo tako egzistira, znači on nije on lik koji će sad da iskoristi, ne znam, tajno društvo da bi uradio nešto. Jednostavno uđe, postane deo tog, te, da kažeš, vampir, u svakom romanu je tako, znači ako su vampiri, on postaje deo činovničke strukture, nomenklature vampira. I onda on kao, e, sad si ti početnik, pa ćeš da napreduješ. I on kao, a, okej, okay, hajmo da pričamo o filozofiji, ovo je dosadno, upotrebit ćemo bombu budizma, pff, kraj romana, eto, kao. I sad ljudi tu kao vidi, kao ovde se pozvao na svoju knjigu, a ovde se pozvao na knjigu od onog nepoznatog science fiction pisca i kao, wow, mora da nešto znači. To je kao jedan Nolan, takva vrsta opsenara, znači ti gledaš prežvakane neke motive. Ali upravo je tema razotkrivanje stvarnosti. Odnosno, i na kraju nema stvarnosti. Da, stvarnost nema vrednost, odnosno da istina u nekom objektivnom smislu nema značenja. Da, to je lepo kad si ti... Čekaj. Ne, stani, ne može, pa ti si gost, ja sam domaćin, ti si gost, stani. Ja sam učesnik, ove tribina nije predavanje. Znači, Peter Šuku, znači, ti hoćeš da kažeš da to služi da ilustruje, da banalizuje realnost, da pokaže koliko je realnost ume da bude banalna. Pa hoće da prvo da nam pokaže kako nas drugi lažu, kako pokušavaju da nam prodaju razne priče, a onda na kraju kako mi lažemo sami sebe i kako mi sami sebi prodajemo razne priče. I kao postoji izlaz iz toga. Eto. Jel postoji izlaz iz toga, pošto ja ono malo što sam čitao, Peljeni, moram da, sigurno sam s tobojice čitali više, ja mislim da on sve vreme pokušava zapravo da kaže da izlaz ne postoji. Ne, ali izlaz, da takođe nije bitan. Ne, postoji, ne. Postoji, to je... Baš... Vrlo je jednostavno. Vrlo je jednostavno. Znači, ljudi... Baciš budističku bombu. Da. Pa da, ali čekaj, to je... Konzumerizam. Da. Tako je. Ali cela poenta je o tome... Čekaj, da kada. Znaš, kad priča o marketingu, priča o konzumerizmu, marketing samo pomaže da ljudi kupuju, jel da? Kupuju svoje sreće, kupuju proizvode, kupuju tehnike, tehnologije, zvanja, garderobu. Tako vampir počinje. Ja pričam o Generation 5. Jeste, znači, ide student, vidi papir i kao upoznaj svoju sreću tamo i on krene bukvalno. Ali ima to u Rusiji već ranije o dramama, neka baba u nekoj drami koja kaže samo da pojedem Snickers i onda mogu da umrem. Jer je video reklamu. I to je konzumerizam. Znači, konzumerizam ti napravi želju. E, Peljevin puno priča o konzumerizmu. Baš dosta. Znači, to kad kažete postmodernizam, pola je konzumerizam. Jeste. To je taj postmoderni konzumerizam, kad ti marketing i advertising diktiraju tvoje potrebe. I te udice su bačene na vlake, što ti ja znam, kupi novi telefon. Ne, ono gde sam se ja osetio prozvano, recimo, u dijalektici prelaznog perioda, neki likovi se deklarišu, grade svoje identitete na pop kulturi. Tako postoji ono, agent FSB-a koji je Jedi, devojka protagoniste koja je Pokemon i koja objašnjava protagonisti da je on Pikachu i to kako eto kapitalizam i konzumerizam nam nude i identitete kroz pop kulturu, a ja kao neko ko ima običaj da se oblači u fiktivne likove na konvencijama ovako malo udara blizu. To ispadne kao čista sprdnja ili... Nažalost, ne. Ne, ima neku poentu u priči. Ne, ima oni super lik, ali... Derviš ubica. To je super. Imaju oni derviši što se vrte. On se vrte, ali ima i dva uzija. I onda on tako upadne u trans... Tako je, znači on upadne u trans, izvrti se i pobije sve žive. I on je glavni taj čečenski ubica. I on ima tako divne neke stvari, ali jednostavno to sve kad se upakuje, opsena. Je li to zaklati dela, deriš u smrt ili... Pa, original. Ti bi morao Sorokina, znači daš da ostaviš Peljevina... Tako je. Ja, meni to treba, to meni treba. Ne, brzo i efikasno ubijanje u velikim količinima. Rusija, ostaje Rusija, znaš, zvuči ti Sorokin kod turgenje. Ja mnogo volim kad Peljevin zapadne čak u neke ono Terry Pratchett momente, dakle, protagonistkinja Svete knjige Vukodlak, koja je lisica, odnosno kitsune iz azijske mitologije,
gde priča kako ovaj... Lisicu dlakinja. Kako lisice povremeno vole da, da love britanske aristokrate. Ove, i, po, i onda to zamaskiraju masovnim iluzijama, pa su, pa su slučajevi ostali zabeleženi u istoriji kao bitka kod Waterloa ili katastrofa Titanika. Ima kod njega spinčanu? Pa ima, zato što gomila ljudi ne zna kako on izgleda. Pa ne, dobro to. Pa to mu krije kod pa ne, ne krije se, mislim, lako doći do toga, ali zapravo, kako kažem, koga ne traži, može da ga sretne na ulici i da ne zna da je naj, najprodavaniji ruski pisac. U romanima, recimo, kao Vojde, ima vas da ste čitali? Ja nisam. Ja jesam malo, ali ne mogu da kažem da primećujem paralel, opet nisam ni Peljavina ni Pinčo, nisam čitao mnogo. Pinčo nekako ima širi zamah i Pinčo hoće to da ispriča kao... Pinčon ima jednu tu sličnu opsenarsku stvar, da recimo on sad piše roman gde se u kafani šibaju mornari. Ali on neće kaže šibaju se mornari u kafani, mnogo volem tuču u kafani, nego on sad mora da objasni svaku tetovažu od svakog mornara i svaku stolicu i ko je gde kad sedeo i da tu uveže istorijske likove, intertekstualnosti i tako dalje i tako dalje. A, i recimo Peljevin ima mnogo dobre stvari koje proda tako bud zašto i onda ih kao recimo, Peljevin je recimo kao da ste, sad ne znam koliko pratite domaću u ovoj scenu, ali kao da ste uzeli Valjarevića i Basaru i Pekića recimo i njih trojicu spojili u jednu osobu recimo. I sad ima tu kao ta, tu neku uličarsku neposrednost kao Valjarević, ima tu neku načitanost, erudiciju i to kao moram da pišem, puno pišem kao Basara i ima sad te neke high koncepte kao, kao Pekić. Tako da to verovatno kad bi se spojilo ne bi ništa valjalo, tako da takav je otprilike i Peljevin. Ja sličio sa Pinčonom da navedem da u zadnjih par knjiga od 2015. recimo, uglavnom nema puno prevoda ruski, još po jedan, dva jezika. Novija dela ima ih neke sa nekom lampom i imam taj faksa na pet jezika, odiš na Google Reads, ruski i još dva jezika, znači kao da mu uopšte više nije važno da se to šije. Da. Kao da je zapao neku novu fazu, bar ja toko slutim, pošto... Ko Peljevin ili Pinčan? Peljevin. Pinčan isto. Da crnim u nekoj standardu i doći njega kod agenta. Dobro, to nisam do njega. Nisam do njega. Mislim, da, ne znam konkretno, ali znam za neke druge ruske autore isto da imam problema poslednjih, ono, 2014. godine koje krenulo, da ih ono njihovi agenti blokiraju. Ali evo, Plato je kupio i fak, ali nažalost Plato je toliko nekomunikativan i hermetičan, ono se pita. Dobro, nisam razpomenuo. Plato je kako bih rekao, iz mog ličnog, ali i vrlo ograničenog iskustva, Plato je vrlo, vrlo haotičan i nepouzdan. Ne bih ulazio sad u detalje, ali... Su propali, on kao firma i... Tačno, ja to nisam rekao, ali... Kako smo mi s vremenom? Vreme je konstrukt koji ne postoji. Da. Vreme je puka konvencija. Pa ne, ja bih voleo da pričamo, spomenuli smo alternativne činjenice, tako neke stvari i taj neki kulturni autizam Rusije. Ja bih voleo da pričamo o romanu Snuf ili Snaf. On je, mislim... Pa Dora, evo ukratko. To je to što ja već nisam čitao. Nebitno je potpuno. Mislim, evo samo... Znači, jako, preporučuješ ili ne preporučuješ? Preporučujem, ali recimo sve vreme dok sam ja čitao taj roman, ta kao naučno-fantastična ideja je sve vreme toliko jeftina i jadna da sam ja sve vreme razmišljao šta bi rekao recimo Ivan Nešić, šta bi rekao Radmilo Anđelković, šta bi rekao... Usudimo se reći Miloš Cvetković, ne znam već ko ovde govori sad o stvarima, ali recimo tako jedna jeftina ideja bi bila vrlo brzo sasečena u tom nekom periodu kada sam ja posjećao ovo društvo. Hoćemo da objasnimo ljudima jeftinu ideju. Pa da, vrlo jednostavno. Znači imate jedan užasno dekadentan, bogat svet koji lebdi tako na nekoj platformi ne mnogo iznad zemlje, a ta zemlja je devastirana. I inače neka tu bila Ukrajina i tu žive neki ljudi. I povremeno... Tako zvani orci. Orci, bukvalno.
I ovaj, e sad, povremeno se izazivaju ratovi, ne bi li dekadentna ta gospoda gore uživala u krvavim prizorima. I sad, glavni lik romana je jedan snimatelj. Znači, on snima rat dronom. I sad, kao fore kako snima, on se sam sebi divi kvalitetu svog snimanja, jer zna da će čim završi tu sad snimanje bitke, to da uploaduje i da će njegov snimak da zaradi najviše para na aukciji i tako dalje i tako dalje. Znači, tu ulazimo sad cijel taj newstainment moment, warmongering moment i tako dalje i tako dalje. Izvinjam se što sam zaboravio srpski. E sad, osim što je taj čovjek snimatelj, znači on vozi dron sa kamerom, dron je opremljen i najmodernijom ratnom opremom. Znači ima bojevu municiju, ima rakete, ima bombe i tako dalje i tako dalje. Tako je. E sad, čovjek ima samo jednu želju u svom životu koju je ostvario, a to je da nabavi seks robota. I onda on nabavio seks robota i hakovao ga. Ali ga je hakovao ne tako da udovoljava svim njegovim perverznim prohtjevima, naprotiv, on je nju hakovao da ga prezire, da ga vređa, da mu ne da, da i kao eto tako on je dobio neku vrstu ličnosti kod, ovaj, kod tog robota. I sad vi vrlo brzo shvatate da je to neki mehanizam koji se ponavlja, jer ti ljudi dole, ti orci, oni su kao jadni, odvratni, nikakvi, ne zaslužuju da žive, ali zapravo su tehnološki nedorasli protivnik i jednostavno cela ta stvar funkcioniše tako što se dešava genocid. I taj genocid se dešava u pravilnim vremenskim razmacima. Vi sve to vrlo brzo saznate kroz ovaj, kroz tu, da kažemo, naraciju, a onda u nekom trenutku shvatite i da taj neki luksuz u kom uživaju najveći članovi društva zapravo je, nije luksuz, jer nema puno mesta na tom lebdećem brodu, da kažem. To su male kabine, ali eto kao, ako ste mnogo, mnogo bogati, vi možete kupiti program koji na zidove vaše kabine projektuje kao da ste u, ne znam, rimskom, u, ne znam, semiramidivnim vrtovima i tako dalje i tako dalje. I sad jednostavno cijela stvar kreće se kvari kad taj seks robot zapravo razvije ličnost, zaljubi se u mladog orka i onda krene da uništava cijel taj sistem. E sad, to je, da kažemo, nešto suštinski bitno. To, ta činjenica. Vi imate glavnog lika koji ne želi sad, on neće ništa promijeniti. Njemu je super, on je član svog društva koji privređuje. Znači, on se potpuno tu uklapa i želi to da sve radi. Taj roman je bitan zato što, recimo, se dešava otprilike, izlazi otprilike kada Rusi ulaze na Krim, kada... Ne, roman je 2011. Znači, pre. Tri godine pre. Ja sam to povezao zato što postoji neka ideja da je to kao to sad, eto, Ukrajina hoće da uđe u Europsku uniju, Rusi im ne da, pa su to orci. A onda je autor rekao, ne, orci su Rusi, mi idemo grudima na tenkove, a dekadentno društvo to je ono, Nemačka, Francuska, Britanija i Amerika. To su oni koji imaju seks robote i projekcije lažnog luksuza. I dronove. I onda u stvari, kako kažem, ja kad kao čitam taj roman u Srbiji, ja samo razmišljam kako je to eto kao zanimljivo, jer je dobra ideja, loše je napisano jer je jeftino i funkcioniše samo na tom nivou, da se vratimo recimo na Buku i na Uelbeka i na te stvari, da je to jedan dobro osmišljen i pravilno tempiran pamflet koji iznosi neku istinu koja je, da kažemo, neprijatna za sve. E sad, kako će to da se čita? Da li će u Americi da misle da je on nenaklonjen Putinu, ili će on da kaže da je nenaklonjen Zapadu, ili ćemo mi odavde da kažemo, o, kao Radmilo bi ga razbio na radionici? To je u stvari suštinsko pitanje. Ima nekoliko ekranizacija njegovih romana i kažu svi da su očajne. I u stvari, mislim da je to cela poenta je
da je možda bitnije delo od autora, osim kada autor donosi vino. Veoma postmodernistički. Pa jeste. Uvijek je delo bitnije od autora, kad je autor bitnije od delo. A, koje delo može da nastane bez autora? Pa znam, ali... E, ima i ta teorija. Izvini? Platonističko delo. Može da koji nastane... Koji ne postoji. Znači... Umetničko delo prirode. Da, Ali ima, ima teorija, ima i teorija recimo da je Pelion samo glumac, da je Pelion samo glumac, da postoji komitet koji piše iza njega. I to se recimo u nekom trenutku pričalo i za Borgesa i za recimo Isaka Asimova u manjoj meri. I za Šekspira. I za Šekspira. I za Šekspira sada. To uopšte ne bi bilo iznenađujuće, mislim, čitajući njega. E, ja ću samo za sekund da presečem svaki smisao i kažem ovaj... Evo je budistička bomba stiže. Ne, užas i postmoderne. Krenuo sam da se jako bavim pitanjem ko je pisao My Immortal, najozloglašeniji loš Harry Potter fanfiction. Ne želim da znaš. Kao, samo jedan čovjek je mogao da napiše dela Williama Shakespearea, ali ovo je loš fanfiction koji mogu da napiše bilo ko. To je najmisterioznijiji tekst na internetu. Ne znam, pazi, to nije tako jednostavno pitanje. Ne znam, ljudi koji umeju lepo da pevaju, ne umeju da pevaju loše, sve i da hoće. Tako da neko ko zna da piše, vjerojatno ne može da napiše ništa baš odvratno, namerno. Može. Može ako pelje. Može ako hoće. A može, Ellison je imao onaj čuveni... Pokaj se, Harlekin, reče TikTok čovjek, gde je pola napisano s gramatičkim greškama. Gramatičke greške ne znače isto što i loš tekst. Pa ne možda, teško se čita do pola. Ja bih se vratio na Peljuvina, na recimo, jako su zanimljivi prevodi. Mislim da Amerikanci apsolutno ne bi shvatili, mislim, u čemu sve. Ne, mislim, Amerikanci bi... Tirati ga kroz neke svoje prizme i neke svoje obrazce koje bi ga uklapali njegovo, ali apsolutno, znači, mi ovde, koji smo relativno blizu i koji delimo neko i istorijsko iskustvo i prepoznamo neke kulturne reference, pa možda toga recimo 50%. Znači, ovi ne bi uključili ni, ama baš ništa. Amerikanci ima 330 miliona, uključujući gomilu Rusa tamo. Ne, ali na primjer ovog Snafa, ja mislim, ako bi oni to videli ili ako bi oni to čitali ili ako bi gledali to kao film, ja mislim da bi da je to američki film, da bi bio sniman iz perspektive tih nesrećnih, te nesrećne seks robotice koja bi onda bila predstavljena kao neko ko strašno mnogo pati, dok bi ne znam zašto to misliš. Nije važno koja bi boja bila, bilo bi zelena. Blokam. S jedne strane to, a s druge strane oni bi učinili sve da... Ajde da pričamo o tome, ajde da ne bude američki film, ali evo ti teorija. Kao Amerikanci. Znaš kako sad kažu na Twitteru, nepopularno mišljenje, dve tačke. Da je Peljevin bilo šta osim Rusa, niko ne bi znao za njega. Da je on Englez, da je on Francuz, da je Amerikanac, to niko ne bi čitao. Ne, bukvalno da se zove ono Viktor Pell, nebitno, da je iz Viskonsina i da bukvalno istu stvar napiše, njemu bi neko rekao, dečko, možda bolje da odeš i da uređuješ Game of Thrones seriju, mislim, to je toliko loše. Mislim, jednostavno, nikomu ne bi oprostio taj moment jeftinoće motiva i količinu trapavosti koju on ima. Ali on da nije Rus. A ovako je, ja, evo, ono što si ti rekao je divno. Znači, šta god je tu Rusima zanimljivo, da oni sad prepoznaju, on u nekom intervju New York Timesu 99. kaže, evo, druge Ruse pitaju, ne znam šta mislite o NATO-ovom nezakonitom bombardovanju Jugoslavije, a meni pitaju da li ste ikad iskusili seks na ekstaziju. I sad kao njemu je drago, eto, kao ove drugi pitaju politiku, a njega pitaju o ekstaziju. I da šta god Rusi u njemu videli, da nije Rus, taj zapadni svet ne bi imao zašto, ne bi imao ni jedan razlog da ga ne zakopa odmah prvi urednik čim pročita Omon Ra, da ga ono otera ili šta god.
Ali ko bi, ne znam, 92. napisao Omen Da u Wisconsinu? Pa napisao bi, ti si mislio da ja bez veze govorim Game of Thrones, ali ovo, jedan od ove dvojice napisao roman koji se dešava za vreme opsade Stalingrada. I sad taj roman je mnogo kao dobar, ali ti onda čitaš roman gde su tako neki ljudi idu, nema skoro niko mrtav, nema skoro, niko ne pije votku, na primjer, niko ne pije ništa, svi su tako, znači, jednostavno ti pročitaš ruski roman gde nema ničeg, gde nema, a kao mi živimo sa tim mitom o opsadi Stalingrada, pa onda gledamo nemačke filmove kao, je, znate, nije bilo baš tako i mi Nemci smo ljudi, znate, i onda kao ti sad čitaš nekog Amera, koji kao, eto, moje, a u stvari kao cijela ta priča, to su moji ovaj, deka i baka. Moja baka je bila finska snajperistkinja. U Stalingradu. Da. Ja mislim, nemam... Nije, to se baš zove City of Death ili City of Hunger, tako i nešto. Niko ne umre ni od metke, ni od glavi. Znači nije D.B. Weiss, nego onaj drugi. David Benioff, da, eto, to je on napisao. Da se vratim samo na prethodnu temu. I nije mu uspelo i oterali su ga. I jedino što je mogao da radi je da osakati Game of Thrones. Da se vratim na prethodnu temu, recepcije Peljevina u Americi. Ako se ja dobro sećam, njega su tamo prodavali kao cyberpunk pisca i verujem da je našao neku publiku kod ljudi koji recimo vole Filipa K. Dicka. Može dok je to išlo. Ili, dobro. Jer on je bio prevođen na engleski još u Nomad i to je ovo što ja pominjem, ja sam njegove knjige čitao i na engleskom i na ruskom. Ne verujem da je sada, a mislim da je bilo i raznih pokušaja da se adaptira na film tamo. Da li znamo nešto o tim pokušajima? Generation P je radio Viktor Ginzburg i sad dovršava se, to su postprodukcije Empire Way ekranizovan, ima dosta detalja i vjerojatno kasnije neka finalna produkcija. Imalo je, evo, toliko interesantno ta aktualnost, mislim da Peljevin je u društvu sa Viktorom odlučuje određene stvari. Bilo je da se uplate neki tokeni, kriptovalute, da se uplate za Bablos, za valute, prema detaljima iz romana. I ti uplatiš Bablos i upadaš u onu ekipu koja može, čim se završi film, da gledaš. I, da kažem, omogućuje si novčano da oni završavaju film kao konstrukciju. Tako da, ja sam dobio preporuku da ne učestvujem u tome, da je dosta šuplja kako su postavili te odnose sa tim novcem. Poslušao sam tekstu, to je jedan film malo stoji zadnjih par meseci, nema nikakvih novosti, sem da je u postavljivici. Osim što možda oni koji su platili na vreme, već sad mogu da ga gledaju. Čuo bi se to, ne može to tako da prođe neprimećeno, ali mislim da prosto fizički nije gotovo, da je zahtevan film, ne znam, Lexus im učestvuje sa automobilima, dosta velika... Čist konzumerizam. Of course, ali ti kaš nema jedna ekranizacija, ne znam, si gledao Generaciju P od Viktora. Ja sam gledao. To je malo 80% romana u filmu, mislim, ne znam što to ne valja, koja rekao. Tako kažu retezi. Ja sam gledao, meni je to bilo okej, adaptirano, ali nisam impresioniran nešto činjenicom da taj film postoji. Uh-huh. Ali valjda je to jedna od onih stvari kao ako ljudi gledaju film pa se možda zainteresuju izviše. Zato što u filmu moraš da imaš početak, sredinu i kraj. Ako negde pred kraj bacaš budističku bombu, imaš loš film. To je poenta. E, i hteo sam još jednu stvar da kažem, to je što je Peljevin Čupalj kao zanatski komercijalni pisac, on sam opet jako često pravi reference na to šta se očekuje od komercijalnih i uspešnih pisaca da pišu i očigledno želi da se javno distancira od toga. Od toga je ono, zapleti, likovi, kao njemu je očigledno sve to manje bitno. A... I opisi. Šta je njemu onda bitno? Pa da, on... Ok, ali o našem trošku, mislim... Pa ja se zabavljam. Šalim se. Ja sam uživao u čitanju ono malo Peljevine što sam čitao. Samo... Meni ne deluje kao da ga ne voli, meni deluje samo kao da ga... Voli ga na čudan način. Da, kao da ga... Pa... Kao da je neki tough love, nešto tako u pitanju. Da li to dobra reč, uopšte vjerojatno nije, ali... Love-hate sam teo da kažem.
branded koji nije rađen po Kuljevinu, ali kao da jest. Znači, ja mislim su ga isplagirali jedan kroz jedan. Tako da čak nije ni loš film. Da. U suštini, adaptacija na nivou onog što on stavi u knjigu, to mora da funkcioniše na nivou nekog, bilo jednom u Hollywoodu recimo, Tarantinovog. Znači sad mi gledamo Tarantino i kao ok, to je to, nema veze, ali recimo sad vi odete kao, odgledali ste film, pa onda odete pa kao svaki detalj tog filma je referenca na nešto, čak ima referenca i na neke naše partizanske filmove. E sad, ako ćete to da gledate kao ono svakodnevni, ne, kao idem da gledam, super, gledao sam neke zvezde, super. Ako ćete gledati tako kao reference, opet ima ih bezbroj. E sad, da bi neko zaista, znači kad bi postao sad ruski Tarantino, u nekom smislu, znači ta adaptacija, recimo generacije P, ne bi smela bude adaptacija romana, nego bi trebala bude adaptacija filmova. Znači da on sad se ne poziva, ne znam, na Jesenjina i ne znam Maksima Gorkog, nego da se poziva na Dovženka i šta već je bilo, Eisenstein, nemam pojma. Pa recimo, znači film taj kao Generation P je preneo radnju koja je loša, znači koja je nedorečena, koja ima taj, ali nije preneo ono što je u stvari moć tog dela u književnoj formi. Većina ljudi ne može da kaže, ja počitam knjigu 300 strana, ali ko ajde da izblema 2 sata. E, jeste, jako je zahtevan, jako je zahtevan pe njega. Baš možeš da približiš i nekim onim što će zvoniti 8 puta telefon ili će izgubiti 15 puta koncentracije. E, ili ima neko, jeste vi čitali Ampir V? Da, do kraja? Da. Ja nisam izdržao. Ali recimo, ili ima još neko da je čitao? Da, to je možda, recimo, ima Alan Moore, recimo, i sad on uzme nešto što je bilo, pa sad adaptira, readaptira, rehešuje, šta god. Ovo je prvi put da je neko uzeo tako jedan stari etalon naučne fantastike kao što je vampir i zapravo mu nešto uradio novo. Ja nisam sreo, konkretno... Soj, Strain. Soj. Da, to je to. Može samo par godina razlika iz 2008. pa 2012. a So je baš negde uklizao između isto nešto novo kod vampira. Meni se vampiri dosta šuplja tema oko generalno, tako da sam prišao oprezno, ali prosto je došlo na red. Jednostavno sam pratio ovu ekranizaciju, pa i sad očitam, možda se pojavi ekranizacija, nije se pojavio, pročito sam i Batman Apollo, baš da vidim kako će biti to upeljevim u nastavcima. I nije nešto sjajno, nije najbolje, ali nije ni najtragičnije učin. Priđe konfekcijskim nastavcima, ne znam da se čito i drugi deo. Prosto u drugom delu nisam puno toga saznao. Prvi deo je završen dobro, sad da ne spoileram ako nisu ljudi čitali. Završi se onako naglo sa nekim relativno ok krajem, onako malo bezglavi, malo... Da, ali recimo meni je Ampir V zanimljiv zato što ako mi sad izbacimo taj moment i vanzemaljaca i šta je u stvari vampirizam po njemu, to je klasičan američki roman drugi, recimo, znači bio je, nemam pojma, pisac, pa mu je prvi roman ono pričao sa zrevanju i onda drugi roman mu je kako Blaze sa ostalim piscima i pije Martini. Ovo je dodatak, znači oni u ekranizaciji su ta ekipa i on, Viktor Kinzburg, povezali vampir, taj osnovu Pablos, su povezali sa kriptovalutama, znači skroz jedan savremeni moment. To je Peljevin, znači on će da se poveže sa najbližim i najsavremenim iz ovog trenutka da pokupi neki nešto iz toga i da uvuče i da odpravi dalje neki svoj amalgam. Znači, meni se to kod njega sviđa, što reaguje na stvari koje masa ljudi, ono kao neki, znaš, oni beta tester, oni što prvi reaguju, što da. Pišu komentare. Kao pokojni Warren Ellis. Od toga je govena, znaš, tih novih stvari, ali ti beta testeri imaju neku reputaciju. Ako sam dobro razumeo, u suštini Peljevin i Alan Moore su jedno te isto ili nakon nešto slično? Ne. Ovo su Peljevin i originalni. Ne, Peter jeste. Da kažem, ne poredim ga previše, mogu da kažem ponekad nešto podsjeti na Kastanedu, a nemam problem sa tim količinama referenci, pošto
možda zbog nekog obrazovanja, ja sam čitao samo strukturalistima, pa sam čitao postmodernu u to isto vreme, i onda sam počeo se bavim konzumerizmom intenzivno jedno decenje. Tako da iz tog nekog mog nekog protoka vremena, on dođe sasvim onako solidno, ne zamori me previše, mi tako načinam referenci, jer se sve ubrzalo, znaš, tako da on prosto reaguje na te novotarije, ima neki taj svoj kao široki diskurs, što ga to značilo. Tako da evo, kažem ti, na Empire V, na Bubble se nakalemio, kriptovaluta i ICO, initial coin offer, da ti možeš da uplatiš valutu, ti im ne daješ krv, daješ im kentu, znaš, a opet setimo se i kao kenta pravi bablas ili krv, da, šta da. God, i tu se nastavlja na šta igra, znaš, a to rekao ko ume tako dobro da se igra, to je tako da bude zabavan i savremen i u aktualnom trenutku kao, eto, peljaju. Nabrojite mi neke, ja sam spreman da rizikujemo, pa, da probam i telo. Dobro, ja ne vidim više dva, ali samo bih završio s ovim, pošto slutim da će završimo. Da, ali baš bih htio da završim sa ako nije problem. Ovaj, da mogu prvo ja da završim. Hajde probaj. Ne, hajde ti. Ako volite peljevine, šta još biste mogli da čitate? Prvo Šunka, pa onda ti ako nije problem. Ne, šta biste preporučili nekom ljubitelju peljevina koji kaže ja bi nešto slično? Baš malo znam sličnih stvari. Pavića. Joj. Pa imaš samo eto kao Pavić ima sve osim tog šok veljua. Nema taj Pavić. Rani. Pa ne znam, recimo Hazarski rečnik je ono najprepoznatljiviji od Pavića. Opet Nisam objektivan. Pa meni je dugo trebalo vremena da prihvatim da se Pavić zapravo šali. I da on ima neki smisao za humor i da zapravo sve što piše nije pisano da bi se shvatalo ozbiljno. A recimo, kod Peljevina je to vrlo očigledno. Opet, možda nisam objektivan zato što sam ja svoje vremeno čitao za redom u istom vozu za Rusiju, prvo Hazarski rečnik pa onda Generation P. Dobro. Jesmo li još nešto? Poslednje reči za kraj. Pre nego što odemo totalno u diskurs. Pa ne, ali recimo meni, evo, na tom nekom nivou reagujemo na najaktuelnije stvari i kao sad ćemo da iskoristimo nešto da bi postigli neki efekat i da kažemo i taj konzumerizam i besmisao postojanja i postmodernizam, onaj Uilbek kog sam već spomenuo. Peljevin spomenuo BGBD-a i to baš te rane romane, ono kako beše ljubav traje 3 godine i ono sa nekim novcem. Pa konkretno, ja mislim na roman, sad, da li se zove Zauzimanje prostora ili kako već. Proširanje područja Borisa, nije područja Borisa. Možda grešim, ali Šinovnik koji nešto nema sreće. Ne, ovo je srednjih godina kastarijim profesor koji je stručnjak za jednog pisca i onda Pokoravanje. Recimo, meni Pokoravanje je nevjerojatno dobar pamflet roman, koji možda sam po sebi nije dobar, ali koji nam daje jednu stvar, ti taj roman možeš da tumačiš kao horor. Socijalni horor gde su najstrašniji sasvim obični ljudi. Pa šta god, ali to je, sad ti ulaziš vrlo ovako lagano i oportunistički u jedan potpuno novi sistem vrednosti, a sad kao, tu opet pričamo o tome da ti imaš kao društvo gde je kao jedan od nižih članova slojeva tog društva ide okolo, vozi dron, ubija malu decu i snima to, razumeš? To je kao snaf, a ovamo imaš kao profesora koji obrađuje pisca koji je to obskuran u Francuskoj, ali se jako bavi pojmom katoličanstva, vere i tako dalje i tako dalje, koji sad potpuno onako otvorenog srca stupa u islam zbog nekih direktnih koristi koje može da ima za sebe. Tako da, mislim, to naravno nije naučna fantastika, ali meni je možda najbliže nešto tome, možda recimo neki Ballard, samo eto kao Ballard je to sve davno, davno radio i ima taj sloj nekih tumačenja gde ti ne možeš direktno da vidiš tekst. A možda mi iz Srbije možemo direktno da vidimo tekst, pa se ja nerviram što je loš tekst, a neko u Rusiji vidi sve reference, a neko u Americi vidi reference kroz neku prizmu koji ih iskrivljuje. I onda u stvari
možda smo mi u najboljoj poziciji za čitanje Peljevina, možda u boljoj poziciji nego što je i on sam. E da, može i Akunjin. Kao pisac koji je... Ali Akunjin je anti-Peljevin. Pa da, ali... To je Boris Akunjin, onaj detektivi. Da, oni su imali paralelne karijere. Kao dva najpopularnija pisca, ono, komercijalno popularno. Akunjin je u Londonu, ili tako ne? Ili u Švajcarskoj, gde je? Ne znam gde je. Pa dobro, ali recimo ja mislim da Akunjin se deklarisao kao anti... Državni element. Nema veze, to je njegova preporuka za čitanje, ne moraš da je komentarišeš sad. Pa dobro, ali nisu baš slični, eto to se htio da kažem. Pa, nisu slični, ali su na neki način komplementarni. Što braniš ljude, šta ti je, dođi sedi ovde, pa koji ti je? Ne, ali eto, Akunjin baš ima zanatski pisane romane sa početkom, krajem, misterijom, razvojem karaktera. I... Kako džubre. Ništa... Odvratan je. Ja se zahvaljujem svima vama što ste došli u ovolikom broju da slušate nas kako vrlo nepovezano diskursujemo o Viktoru Peljevinu. Sa mnom su bili Vladimir Matić Kuriljo Šunka i Petar Petrović Džejbi. Ja sam Miloš Petrik, a sledeće nedelje u isto vreme na istom mestu pričamo o distopijama smeštenim u 80. godine. Pričamo o poljskoj seriji 1983. o britanskom romanu 1984. i britanskom romanu 1985. Pa ako vas to zanima, dođete. Hvala. I u pesmi od Prinsa 1999. I još jedan...